Punktovi za masovnu imunizaciju na zatvorenom bazenu biće otvoreni od sutra od 8 do 18 sati. Predviđeno je da se na tri formirana punkta svakog sata vakciniše po 7 građana. Prema instrukcijama koje smo dobili od Ministarstva državne uprave, lokalne samouprave, a normalno i po instrukcijama Batuta i Zavoda za javno zdravlje, je da 6 do 7 ljudi se vakciniše na sat vremena, tako da je kapacitet ta tri punkta na zatvorenom bazenu 220 ljudi dnevno, u zavisnosti od potreba i zainteresovanosti građana. Ako ima veći broj prijavljenih građana, mi ćemo da aktiviramo normalno i punkteve u domu zdravlja, tri punkta koji će biti u svakom trenutku u pripravnosti. Prema spiskovima prijavljenih na portalu e-uprava, volonteri call centra u Pirotu pozivaće građane u popodnevnim satima i zakazivaće termin vakcinacije. Tako će se svakodnevno praviti raspored imunizacije. Apeluje se na poštovanje zakazanih termina kako se ne bi stvarale gužve. Građani odgovore na pitanja ili nedoumice o vakcinaciji mogu da potraže i pozivanjem gradskog call centra na broj telefona 010 305 556 od 10 do 14 sati. Građani moraju da znaju, kada prime prvu dozu vakcine, oni nisu zaštićeni od koronavirusa. Oni treba da dobiju otprilike za 3 nedelje drugu dozu vakcine, pa tek 10 dana po dobijanju druge doze se stiče imunitet. U ovo vreme je znači potrebno maksimalno ispoštovati sve one preventivne mere o kojima mesecima pričamo. Nošenje maske, fizička distanca. Znači, molim građane da poštuju raspored vakcinacije. Ukoliko su sprečeni da dođu, oni će obavestiti volontera koji će imati uvid, tako da mi napravimo dobar raspored, jer to će biti preduslov za uspešnu vakcinaciju. Svi u jednom trenutku će dobiti vakcinu, ali je bitno da ljudi poštuju unapred zakazane termine kako bi se na vakcinalnim punktovima ne bi stvarala nepotrebna gužba. To ne znači da neko ko dođe i zateče se da neće biti vakcinisan. Hoće, ali apelujem na ljude da se strpe i da čekaju poziv iz call centra. Imunizacija se obavlja u skladu sa definisanim procedurama. Pacijent popunjava upitnike, mora da se obavi pregled lekara, da se utvrdi da li ima kontraindikacije ili ne, da se osoba vakciniše i nakon toga je preporuka, i to mora da se ispoštuje, da nakon vakcinacije građani ostanu u tom prostoru 20 do 30 minuta, eventualno zbog neželjenih reakcija koje svaka vakcina, ne samo ova, može da da. I sada pozivam građane i kao lekar i kao neko ko je sad na ovom mestu pa je zadužen za ove poslove koordinacije da se odazovu vakcinaciji, jer bez masovne imunizacije nema nam spasa od korone. Trenutno se obavlja vakcinacije kineskom Sinopharm vakcinom. Kada budu isporučene vakcine ostalih proizvođača, pozivaće se građani u skladu sa odlukom koju su naveli u prijavi. Moguća je promjena odluke o vakcini za koju su se ranije izjasnili.